Siva ekonomija podrazumeva ekonomske aktivnosti nad kojima država nema kontrolu i tu se najčešće podrazumeva angažovanje radnika na crno, bez prijave, neplaćanje poreza na kupoprodaju i slično. U zemljama u razvoju preko 70% ljudi radi u ovom obliku privrede, a u Austriji na sivu ekonomiju otpada svega 7% ekonomskih aktivnosti. Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj NALED objavila je rezultate najnovijeg istraživanja na osnovu kojih se vidi da 89% stanovništva podržava napore vlade Srbije da se suzbije siva ekonomija i ogroman novac usmeri u budžet. Ivan Radak, savjetnik za medije u NALED-u, kaže da sada država ima preduslove da reši ovaj problem. Ocena NALED-a je da vlada ima sada sve preduslove da se uspešno izbori sa sivom ekonomijom. Usvojen je nedavno nacionalni program za suzbijanje sive ekonomije sa akcionim planom koji sadrži konkretne mere za sledeće 2 godine i uz to ima i veliku podršku građana Srbije da suzbije sivu ekonomiju. Po poslednjem istraživanju 89% građana smatra da bi trebalo rešiti taj problem i to je najveća podrška u poslednje 2 godine. Građani sivu ekonomiju najčešće shvataju kao rad na crno, zatim da zaradu primaju potpuno ili delimično na ruke priznaje gotovo svaki peti radnik. Međutim, i dalje 58% zaposlenih ne bi prijavilo nesavesnog poslodavca zbog straha od gubitka posla. 50% građana nikada ne traži račun, dok 79% ne bi prijavilo objekat koji ne izdaje fiskalne račune. Radak kaže da država mora da građanima koji žele da pomognu da garancije. Ono što je jako važno i što pokazuje ovo istraživanje jeste da bi trebalo građane što više informisati o negativnim posljedicama sive ekonomije i uključiti ih u ovu borbu, jer evo imamo tu situaciju, kao što sam rekao, da je njihova podrška za suzbijanje sive ekonomije snažna, ali oni ne žele da učestvuju u toj borbi. Vidimo da većina ne bi tražila fiskalni račun u prodavnici gde je ne dobiju, niti bi prijavili tu prodavnicu. Čak 2 od 3 radnika koji su na crno ne bi prijavili poslodavca koji ih drži neregistrovane, jer strahuju da bi izgubili i taj posao koji imaju. Tako da potrebno je bolje informisanje i zaista obezbediti mehanizme da i oni mogu da učestvuju i da prijavljuju bez posledica po eto i ličnu bezbednost i po egzistenciju. Na kraju podsjećamo da je opština Stara Pazova nosila certifikata NALED-a za povoljno poslovno okruženje.